U prošloj godini unapređeno je poštovanje ljudskih prava u Srbiji, ali mnogo toga treba poboljšati. To je ukratko zaključak izveštaja koji su u parlamentu podneli zaštitni građane i poverenici za zaštitu ravnopravnosti i podataka o ličnosti. Sve poslaničke grupe su najavile da će podržati izveštaje nezavisnih regulatornih tela o kojima se ovih dana dosta govori. Iako je načinjen pomak, Srbiji tek predstoji izgradnja društva jednakih prava. Najugroženiji su Romi, invalidi i žene, a diskriminacija je najčešća u sferi zapošljavanja. Više od jedne trećine pritužbe koje su nam stigle odnose se na diskriminaciju koja se događa u postupcima pred organima javne vlasti. Najgore je u javnim preduzećima, dok su Ministarstva odbrane i unutrašnjih poslova najviše prihvatila preporuke zaštitnika građana. Moj izveštaj detaljno dokumentuje povrede prava i ukazuje da je osnovni razlog za nastanak tih povreda prava naša loša uprava, loša administracija, politizovana, prekobrojna, nedovoljno dobro organizovana, s jedne strane, i s druge strane, očekivanje da je potrebna politička volja da se neki zakon izvršava. U Srbiji se 10 puta više ljudi žali povereniku zbog problema u pristupu informacijama nego u Evropi. Treba aktivno objavljivati informacije, ali i promeniti zakon o zaštiti podataka ličnosti, poručuje Šabić. Nemamo nikakvi zakonski odredbi, recimo, famoznom videonadzoru. Ko snima, šta snima, ko može da razgleda, na koji način, koliko se čuva, gde se šalje, kome distribuira, redistribuira, nema ni jednog jedinog pravila. Izjava ombudsmana da nam posle tabloidizacije medija preti tabloidizacija države izazvala je burne reakcije. Problema ima, svi su svesni toga i od države se očekuje da reaguje i da rešava te probleme, a ne da se ponaša uvređeno. Mislim da je kroz odnos prema zaštitniku građana poslata jedna poruka svima da svako ko se usudi da uputi kritičko mišljenje mora biti spreman na takvu jednu kampanju. Razmatranje ovih izveštaja i prisustvo poverenika i zaštitnika vidim kao pruženu ruku tih nezavisnih regulatornih tela vlasti, a i parlamentu, da unapredimo ovo stanje u Srbiji. U prilog tome je odluka administrativnog odbora da službi zaštitnika građana odobri da u radnom odnosu ostane 20 ljudi. Posao će nastaviti i Šabićeve inspekcijske službe jer su im vraćena službena vozila. Dobili smo rešenje u kome možemo sada do 30. juna. Vidjet ćemo šta će biti posle 30. juna. Izveštaje nezavisnih regulatornih tela podržat će sve poslaničke grupe nakon što sutra rasprave izveštaje Agencije za borbu protiv korupcije i državne revizorske institucije. Iz parlamenta za RTS, Danica Kostić.